gledati. Ovaj, doduše, spomenuli smo Golubovića, sad se kad sam otvara njegov, ovaj, kad se gleda intervju njegov s tobom, neki intervju je izbacio sa Tešom Tešanovićem da mu ovaj nije gostovao nešto što je bilo. Ne znam šta se to događa s Balkan Info, jesi što pratio. Jesi kakvim ste uopće odnosima više s njima? Pa znaš šta, sad ja... su se razdvojili, to se vidio vjerovatno. Da, da, vidio sam. Pa znaš šta, ja sam... ne znam koje je to bilo godine, 2018. prestao da radim sa Balkan Infom. Mislim, imali smo lepu saradnju, ja sam teo eto, tu da im pomognem koliko sam mogao. Generalno ja volim da pomognem svakome ko radi neki pametan projekat. Retki ljudi rade neke pametne projekte. Bez obzira što nisam se slagao sa njima oko svih detalja njihove produkcije, ja sam im rekao prijateljski, pošto smo bili ono, prijatelji smo, bili smo zajedno, ja i Teša i taj vlasnik, taj dečko iz Crne Gore koji je kupio tu opremu i to je mlad momak. On je kupio tu opremu i oni su radili taj posao. Ja sam teo da im pomognem, onda smo bili u Crnoj Gori, snimali smo reportažu u kućima. Ja sam im dao tu neke sugestije, ovako prijateljski, teo sam da im pomognem. Međutim, kasnije nije tu bilo korektnog odnosa sa strane tog momka koji je kupio tu opremu, koji je tu bio glavni i ja sam rekao da više neću da gostujem. On se posle izvinuo, ja sam rekao ok. Znaš kako, ja imam jednu devizu u životu kad neko namerno prema meni bude nekorektan. Ja s njim prekidam svaku saradnju, znači on se izvini u redu, jer imao sam iskustva u životu da kad me neko namerno ispali, pa mu ja oprostim, pa opet smo mi kao prijatelji, on mi posle zabije još jače nož u leđa. Tu sam naučio lekciju, znači ko me namerno ispali, može to da bude neka sitnica, razumeš? Neću s njim više da imam posla. Ja se ne ljutim ni na koga, ali to je moj način rada i moj način i odnos prema ljudima. I ja sam rekao neću onda više da radim za Balkan Info i on se izvinuo, ja sam rekao ok, ali ne radimo. I nisam ja nigde javno izlazio da nešto ja sad pričam Balkan Info i taj dečko iz Crne Gore. Oni su radili veliki posao i Bog je preko njih uradio veliki posao. Tad kad sam ja prestao da radim za Balkan Info, ja sam se čuo, Teša mene zove šta je bilo, ja mu kažem to i to, nije u redu, razumeš, ja neću više tu da radim. Ti ako hoćeš radi, iako moja dobronamerna sugestija ti je da pokreneš neku svoju priču. Razumeš, jel, nije to korektan odnos. I Teša kao dobro, važi, on je to primio k znanju i sad kad se desilo, mislim, posle 4 godine, Teša kaže da nije fair, da ovo, da ono, pa čekaj prijatelj što nisi izašao odmah. I on kao bio si u pravu, Miroljube, javio mi se porukom, ja kažem okej, ali mislim, ja se ne slažem da sad ja sad njega tu javno da kritikujem, ali mislim da nema nikakvog razloga da on se ljuti na tog momka. Ti si bio tu u produkciji, mogao si da napustiš, ako ti se ne sviđa, razumeš, mislim, zajedno ste tu radili. Jer znaš kako, ti kad s nekim nešto radiš i ti ako njemu stvoriš prostor da te on prevari, ti si kriv. Znači ti se loše oženiš, i sutra te žena ispaljuje i žena mi kriva. Pa čekaj, prijatelju, ti si je biro, razumeš? Tako da, mene otac učio da za sve loše što u životu doživim, sam sam kriv. I tako da, ja se ne slažem sa tim njegovim nastupom što sad proziva Balkan Info. Da, oni rade za svi režim. Neko oni rade svoj posao, šta tebe briga, čoveče? Nema se baviš ti drugim ljudima. Bavi se svojim poslom, znači... Mislim, to, ja se tu ne slažem, mislim da Teša nije tu, da tu greši što to radi. Ja sad njega ovako prijateljski, dobronamerno kritikujem. Ništa pa ja bi, ja bi došao kod njega, on će nekakav novi projekt Teša pokrenuti, ali bi došao kod njega u vlasti. Što ne bi, ja nisam imao nikav sukav sa Tešom. To što je on ostao da radi u Balkan Infu, ja sam zbog toga s njim nisam sarađivao. Ali ja nisam imao nikad problem sa Tešom, imao sam neke primetbe na neke sitnice, ne bih sada spominjem, na neke primetbe, imao sam neke sitne primetbe, ja sam to njemu sugerisao, tu kad me sekao, kad me uskakao u usta u emisijama, kad nešto ja spomenem, nešto levo, on misli da ću da pričam desno, pa ne, nisam ja krenuo da pričam desno, ja pričam samo ono što me pitaš. Tako da, to je sitno, tako da ja s njim nisam imao, Teš je uvijek bio korektan, i ja nemam nikad problema, ali mislim da taj momak koji vodi Balkan Info, on to vodi najbolje što on zna. I on je, Bog je preko njega uradio veliki posao i sad ja njemu da pronalazim crno pod noktima, on je izabrao neki svoj put, srećan ti put prijatelju, ne možemo sarađujemo. Mislim, ja po tim uslima ne mogu da sarađujem.
Jer ja, znaš, ja od ljudi tražim samo jednu stvar, a to je malo poštovanje. Znači, samo malo poštovanje. Ako nema poštovanje, ja ne tražim pare, ja nisam tražio nikakve pare od Balkan Infa za to što sam radio tamo i što sam dolazio. Razumeš, ja sam tad živeo na jugu Srbije. Meni treba, razumeš, to je skoro 300 km dođem do Beograda i 300 da se vratim. Razumeš, izgori mi benzin i ono. Meni je drago kad neko radi nešto pametno. To su retki ljudi koji to rade. Mislim, meni se sviđa i ovo što ti radiš i zato mi nije teško da dođem ovde. Tako da, ali ne treba mi treba kod ljudi da ako nemaš ništa pozitivno o njemu da kažeš, nemu ništa da kažeš. A sad ti njega prozivaš da on nije bio korektan prema tebi. Pa ako nije bio korektan, treba si da izađeš odmah. Tako da mislim da je Tešak generalno profitirao iz cele te priče s Balkan Infom, koliko god da taj momak njega nije dovoljno cenio, jer Teša ipak je jedan od najpopularnijih voditelja na našim prostorima i šteta što taj dečko ga nije to prepoznao pa da ga motiviše. Jel ti kad imaš, razumeš, golgetera u fudbalskom klubu koji daje po sezoni 50 golova, pa tva nećeš da ga motivišeš da ostane u tvom timu, nećeš da mu daješ ono, razumeš, za hleb i paštetu, razumeš, samo, znaš, on je skroman pa ću da mu dajem za hleb i paštetu, razumeš. I onda će on jednog dana da ode, razumeš. Pa da, da, pa jedno što mi daje, apsolutno slažem svim što si rekao, da taj šteta što se izrečene neke stvari, pa je sad obrisano preko 1000. A nema tu veze, znaš šta je pojenta? Epizoda s Tešom, a ima stvarno to super, legendarnih gostovanja, da. Mislim, baš šteta, ne znam, hoće to vratiti nazad. Pa vidi, šta će drugi da rade mi time ne treba se bavimo. Hmm. Teša treba, po mom mišljenju, on nije trebao ništa tu da proziva Balkan Info i tog momka i sad tu nešto on će diže tužbe. Mislim da je to pogrešno. On bi trebao da kaže, izvinjam se tom momku što sam ga vređao, ako ja sam kriv što sam sve to izgovorio, jer trebao sam ranije da izađem ako mi se ne sviđa. Trebao sam da poslušam Miroljuba pre 4 godine kad mi on sugerisao da ja pokrenem svoju priču. Znači, pogrešio sam, ne mora nikad ni da vraća te emisije ako neće. Iako mogu odmah ti kažem da sve te moje emisije su moji prijatelji skinuli, tako da sve moje emisije su, razumeš, na hard disku i u svakom trenutku mogu da ugledaju svetlost dana ukoliko postoji pravni okvir i pravna opcija da se to... Jer znaš šta, ti na YouTube-u lako to samo pošalješ YouTube-u mail i oni to odmah obaraju, razumeš? I... Pa istina, da, ovaj copyright strike. Da. Tako da, ali vidi, mi možemo da napravimo 10 puta bolje emisije od tih koji su bile na Balkan Info.